Najlepši period školske godine je maj, mjesec u kojem maturanti završavaju srednju školu. Pratili smo ih od one uplašene dečice u novom okruženju do mladića i devojaka koji sigurno koračaju dalje, ostvarujući svoje snove i gradeći neke nove stepenice koje će ih odvesti u lepšu budućnost. Dragi maturanti, poklonili smo vam naše znanje i iskustvo, a na vama je da to iskoristite u pravom momentu. I ne zaboravite, ovo je bilo najteže, pregurali ste, završili i samo hrabro napred. Srećno! Zbog čega je vama, đacima Subotičke gimnazije, veoma važno da vidite Svetozara Markovića pre nekog kontrola? Pa, Svetozar Marković, osim što je ovdje kao bista i glava naše škole koja se zove po njemu, postoji legenda, urbani mit, urbana legenda, da svaki put kada neko protrlja njemu nos, koji, kao što možete da vidite, je veoma izlizan, da to donosi sreću. Tako da mi, kad idemo na neki kontrolni, ako uvek usputimo, protrljamo nos i nadamo se da smo dobro to uradili. Da li je uz protrljavanje nosa potrebno malo i učenja? Pa, nije da nije. Naravno, gimnazija je zahtevna škola. I profesori i kontrolni iziskuju da se uči, ali, mislim, oni koji nisu učili, naravno, traže utehu u Svetozaru. Čemu ćeš pamtiti prvi dan u školi, neku anegdotu i neke profesore? Prvi dan u školi ću pamtiti po tome što je bila korona i bili smo u grupama. I u prvoj grupi sam znala jako puno ljudi, ali sam ja zapala u drugu grupu gde sam znala možda njih dvoje. I plašila sam se naravno kako će to izgledati, imala sam jako velika očekivanja što se tiče društva i što se tiče gimnazije. Ali opet kada se tamo nađete sa tim ljudima, znate da ćete s njima provesti iduće 4 godine, ali opet ne poznajete ih, možda to nisu pravi ljudi. Ali već nakon jednog dana smo se svi raspričali i nekako smo se upustili na odmorima, tako da je bilo zapravo jako lepo osjećanje dok smo imali prvog dana škole. A anegdota neka? Anegdota iz škole ili iz prvog dana škole? Iz škole, iz svega. Sećam se na ekskurziju u Nišu, u 3. razredu, smo se pravili... zamajavali smo profesora našeg razrednog, zato što je bio 1. april i to je bio to onako dan za šalu. Tako da nikada neću zaboraviti njegov izraz lica kada smo mi svi došli onako u krdu do njega u grupi i jedna devojka se pravila da je pijana, da je popila više nego što treba i on je pozelene u momentu i ono, mi smo se svi kasnije toliko smejali tome i sa njim i sve, tako da ta ekskurzija je bila jako lepa i svi smo bili sve vreme zajedno, tako da baš jako lepo iskustvo. A kako vidiš sebe za 10 godina nakon završene srednje škole? Pa nadam se da ću imati diplomu inženjera elektrotehnike i računarstva, pošto planiram da upišem Fakultet tehničkih nauka u Novom Sadu. E sad, za 10 godina, pošto ću imati 28-29 godina, naravno zamišljam sebe već kako formiram neku porodicu i ja jako volim da se bavim pisanjem, tako da nadam se da ću imati makar jedan objavljeni roman do tada i to bi bilo jako lepo. Nadam se da ću biti srećna i zadovoljna. Da li si spremna da pitamo tvoje drugare šta oni misle? Jesam, ja da čekam da čujem šta će reći. Hajde. Nikola, da li postoji neka anegdota iz srednje škole koju bi podelio sa nama? Pa više bi podelio, nije neka dešavanja koja se dešavala u škole, već van škole. Više pamtiti naša druženja, izlaske, žurke koje su bili, tvoje koncerte. Toga ću se rada sećati. Da, vi ste baš često dolazili da me podržite u svirkama i mislim da nam je ceo razred bio takav da se podržavamo. Da. Da li si zadovoljan svojim razredom? Pa jesam. Odnosno na prvi dan kad sam bio baš dosta uplašen i nisam znao kako će se uklopiti ono, u društvo. Veoma sam zadovoljan kako sam stekao prijatelje, pogotovo u našem razredu i van našeg razreda i drugim razredima. Tako da, generalno sam zadovoljan, da. Helena, da li se sećaš svog prvog dana u školi? Da, sećam se. Bila sam jako nervozna, ali stvarno nema potrebe za tim vremenom. Sam shvatila da je najbitnije zapravo da se slažemo i lakše je mnogo bez nervoze prebrojiti sve prepreke u gimnaziji i učiti na kraju krajeva. A koje ti onako ostalo kao najupečatljivije iskustvo iz gimnazije? Ekskurzije, definitivno. Čak ekskurzija u 3. razredu, ona mi je bila najbolja. Tu smo se svi nekako zajedno družili i sa 2. razredima. Marija, koje ti je
iskustvo iz gimnazije ostalo u najlepšem sećanju? Svakako ću se rado sećati svakog gimnazijalskog dana, ali najradije ću sećati mog razreda koji mi je pomogao kako da akademski, tako da duhovno i psihički rastem. I mislim da smo svi bili kao jedna porodica koja je dovela do toga da ja danas budem ovo što jesam. Zajedno smo učili, radili, bili sa profesorima dobri. Mogu reći da smo bili s profesorima više kao prijatelj, učenik, prijatelj nego prijatelj, nego učenik, profesor. Mm-hmm. I to će mi biti najdraže jer su nas učili ne samo o gradivu koje smo radili, nego i to kako da se trebamo nositi u životu sa mnogim životnim prilikama. Henrijeta, kako bi uporedila svoj prvi dan škole sa poslednjim? Hát mindenképpen, amikor először ideértem, akkor nagyon meg voltam lepve, mivel senkit nem ismertünk, hogy ez a korona időszak igazán érdekesnek bizonyult, mivel ugye két hetente jártunk iskolába, ez nem is okozhatott akkora csapatélményt, ami például az utolsó napokban jött létre, tehát hogy összejött az osztály, megismerkedtünk, tehát hogy is mondjam, ez a 4 év alatt, mint emberek, mint egy osztály, nagyon sokat változtunk. A da li postoji nešto što bi promenilo u vezi sa gimnazijom? Én úgy hiszem, hogy semmi gondolatom nem változott az iskolával. Mindenképpen tanulni szerettem volna, azért jöttem ide, és az utolsó napig ezt a célt tűztem ki magam elé. Jelena, da li se sećaš svog prvog dana u školi? Iskreno, jako kroz maglu, zato što smo se svi ti neki prvi dani spojili u jedan, pošto smo bili u grupama i sećam se da sam bila potpuno izgubljena i da do druge godine nisam znala nigde koja je učionica i da smo se jedva iskupili kao razred, ali sećam se da smo svi bili onako uplašeni i bilo je dosta tiho u učionici, što ne mogu sada da zamislim posle 4 godine da se mi nađemo negde, a da soba nije ispunjena smehom i nekim pričama. Dakle, ipak ste uspeli da pronađete način da se spojite, ili tako? Jeste. Ja iskreno mislim da, pored toga što sam išla u odeljenje sa stvarno divnim ljudima, je tu mnogo pomogla i naša razredna, koja nas je uvek spajala zajedno i uvek je davala takve zadatke da smo jednostavno upućeni jedni na druge, čak i na one s kojima možda ne pričamo toliko u školi svaki dan. Tako da, uz pomoć razredne i stvarno fenomenalnog odeljenja smo napravili divan kolektiv, kog ću se rado sećati. Petra, reci nam, da li se sećaš svog prvog dana u školi i kako ti je bilo tada? Da, sećam se da sam bila jako nervozna kada sam dolazila, zato što nisam poznavala nikoga i plašila sam se kako će to da izgleda. Velika je škola, velika je promjena, ne znam ljude, ne znam šta da očekujem. I još je bila korona, pa je bila samo pola razreda u učionici. Sećam se da sam kasnila i da sam došla poslednja. Ali, bukvalno posle prvog časa smo se svi skupili i krenuli da pričamo i upoznala sam divne ljude i bilo mi je stvarno jako lepo. Znači nije bilo potrebe za nervozom? Nije bilo potrebe za nervozom uopšte. Da, dobro. A sada nakon što si prošla kroz sve to, kako bi rekla da te gimnazija i to iskustvo, kako te to promenilo? Kako je uticalo na tebe? Uf, pa ne znam, rekla bih da sam se pronašla onako koliko može neko da se pronađe sa 18 godina. Upoznala sam mnogi divne ljude. I ja mislim da me svaki od njih promenio na neki način. Od svakog sam pokupila nešto, od svakog sam naučila nešto novo. Proživjela sam milion iskustava, milion stvari se izdešavalo i bilo je stvarno baš nezaboravno iskustvo. Aleksandra, koje ti je neko najlepše iskustvo iz gimnazije? Pa, pored, naravno, pomenuo bih prvo ekskurzije u 3. i 4. razredu, ali nekako u najvećem sećanju će mi ostati fruškogorski maraton u 4. razredu, gde smo nas par iz razreda išli pogrešnom rutom. I to će mi nekako ostati u jako dobrom sećanju, jer smo se tu nekako najviše zbližili jedni s drugima. I uz ne tako dobre puteve smo ipak uspeli da izađemo na pravi put i da završimo taj maraton, čak i pre nekih koji su išli normalnom rutom. Mina, reci nam koji pojmovi te asociraju na gimnaziju? Svestranost, prijateljstva, posvećenost, trud, to je definitivno potrebno i mislim da je to ono što mi pada na pamet ovako. I kako ti je bilo iskustvo? Po čemu ćeš pamtiti gimnaziju? Pa opet najviše prijateljstva i te neke nove stvari, nove iskustva koje smo proživjeli. Mislim da nam je svima bilo to novo, to pogotovo na početku korona. I to je sve bilo dosta zahtevno, ali mislim da smo se dobro snašli.
A kada uporediš svoj prvi dan u školi i poslednji, koje razlike uočavaš? Mislim da smo svi kao osobe se potpuno promenili gimnazije, to je zasigurno i definitivno strah, taj prisutan prvih dana i na kraju kako smo svi bili u zajednici, tako sprijateljeni na neki način, da. Maša, sad si završila gimnaziju i upoznala si jako puno ljudi, pogotovo u svom razredu. Kako si zadovoljna njima i da li si se dobro slagala sa svojim razredom? Ja sam. Naš razred je bio jako složan i nije bilo drame uopšte. I mislim da sam stvarno stekla prijatelje koji će biti tu uz mene do kraja života u razredu. To je lepo. A sada kada razmišljaš o svom prvom i poslednjem danu u školi, kako bih uporedila? Pa prvi dan sam definitivno bila nervozna, mnogo nervoznija nego što je trebalo. Trudila sam se da ostavim dobar utisak, da steknem više, što više prijatelja. Pa poslednji dan je bio savršen poslednji dan na papiru. Onako baš dan da se zatvori jedno poglavlje. I drago mi je što je bilo tako kako je bilo. Lucija, kako bi uporedila svoj prvi dan škole sa poslednjim? Ta dva dana se mnogo razlikuju. Prvog dana se sećam da sam došla u ovu školu, ništa nisam poznavala. Znala sam ukupno jednu devojku. I pošto je bila korona, nije bilo nikoga na hodnicima. Sve je bilo tiho i mirno. Mi smo bili uplašeni. Dok posljednji dan smo proveli svi zajedno, veoma veseli, pričali smo, neprestano se čuo smeh. Svi ljudi su oko nas bili srećni i potpuno se razlikuju. Prvi i posljednji dan u gimnaziji su velike suprotnosti, ne samo u društvu i u mojim prijateljima, već i u meni samoj. Uh-huh. A kada ti neko kaže reč gimnazija, koje asocijacije ti padaju na pamet? Pa osim prijatelja i profesora i svih sećanja i uspomena koje ću rado pametiti, koje mi na pamet padnu. Sjetit ću se mnogih teških dana koje smo ovdje proveli zajedno, sjetit ću se kako su prijatelji uvijek bili tu uz mene, kako smo se međusobno pomagali, kako na predkontrolne, tako i van, kako smo svi bili jedan jako lep kolektiv i rado ću se sjećati svih dana koje smo ovdje provela. Teo, reci nam na koji način je gimnazija uticala na tebe i kako te je promijenila? Pa mislim da mi je pre svega izgradila taj neki karakter i moju generalnu ličnost izgradila, tako da sam postao otvoreniji i prema sebi i prema drugim ljudima i mislim da sam na taj način nekako evoluirao na neki način da eto, postavim sebe u nekom boljem svetlu i da budem otvoreniji generalno. Uh-huh. A da li postoji nešto što bi promenio u vezi sa gimnazijom? Pa tu se svakako, mislim, neko uvek može naći neku zamerku ili nešto što mu se ne sviđa. Međutim, mislim da je gimnazija kao ustanova zaista pruža jako dobra i pozitivna i korisna znanja i možda bi se tu moglo promijeniti neka praktičnija znanja ili na tako nešto, međutim u suštini zaista sam zadovoljen mojim školovanjem. Da li se sećaš svog prvog dana u gimnaziji Svetozar Marković u Subotici? Pa sećam se, to je bilo zapravo 31. avgusta kada smo dolazili da se upoznamo sa našom razrednom. I umjesto u salu za fizičku, ja sam došla u svečanu salu i čudila sam se zašto ne znam nikoga i zašto jako puno ljudi ovde. I onda su nam rekli da treba da siđemo dole, tako da u suštini ja sam cijelu gimnaziju upoznala odmah prvi dan čim sam se pojavila ovde. Po čemu ćeš pamtiti gimnaziju? Pa gimnaziju ću prvenstveno pamtiti po prijateljima koje sam upoznala, ali isto tako i po nekim dešavanjima koje su ovde događala i kroz koje sam stvarno mnogo naučila i koje su mi dali mnogobrojne šanse kroz koje bih ja mogla pokažem svoje talente. Reci nam kako je tebe gimnazija promijenila? Pa rekla bih da sam svakako postala sigurnija, da sam bolje upoznala sebe i zato sam jako zahvalna. Mislim, ja sam u gimnaziju došla poprilično nesigurna, jako sam se plašila da će biti jako loša, da će biti jako stresno i naravno svakako je bila jako stresno, ali mislim da je baš to i uticalo na to da sam ja nekako uspela sebe da probijem i da postanem baš tu, da steknem tu sigurnost koja me pripremila za dalje. Mm. A matursko veče, to je bio onako vrhunac ovog cijelog iskustva, kako si se provela, kako ti je bilo? Mislim da je to bilo jedno od najboljih iskustva ove 4 godine. Svi smo bili jako veseli, to mi je bilo jako drago da nije bilo oni koji su samo sedeli tako buljili telefon, nego su zapravo svi bili jako uzbuđeni i svi su plesali, čak i profesori, zapravo bilo novo iskustvo
da vidimo ono, sve učenike škole kako su ono, veseli, kako se zabavljaju i da smo svi složni, da smo svi zajedno. Pa mi smo generacija koja je krenula za vreme pandemije, pa je taj prvi dan bio, osim što je bio svakako nekako stresan, bio je dodatno čudan. Međutim, nama cijela ta prva godina je bila drugačija zbog toga što smo imali časove po pola sata, bili samo u jednoj učionici, nismo imali puno komunikacije sa ostalim vršnjacima, ali taj dan je bio nekako, pored svih tih, da kažem, strašnih stvari, neki naš novi početak nečega što mi, eto, smo želeli i neke naše budućnosti. Zašto si upisala gimnaziju? Gimnaziju sam upisala jer je pružena najraznolikija znanja i pripremana za ono što ćemo mi dalje. Sad većina nas upisuje fakultete i gimnazija je zato bolja opcija nego bilo koja druga stručna škola i ono što ja, na primjer, na početku nisam znala šta bi dalje. I onda mi je ovo bila jedina opcija da to naučim i da vidim zapravo kroz različite predmete, različite neke seminare i tako dalje, šta bi, na primjer, bilo dobro za mene dalje. Lorena, opiši nam svoje srednjoškolsko iskustvo jednom rečom. Rekla bih da je bilo jako zanimljivo. Zanimljivo? Po čemu je bilo zanimljivo? Po tome što sam upoznala mnogo dragih ljudi, mnogo novih iskustava sam doživjela i ne znam, nekako mi se tako u nekom lijepom sećanju. Dakle, zadovoljna si svojim razredom, kako bi ga opisala? Jesam, veoma smo bili složni i nekako, iako u trenucima bilo teško, ipak je sve ono, na kraju dobro ispala. Kako vidiš sebe za nekih, na primjer, 10 godina? Pa, iskreno, voljela bih da ostanem u svetu nauke, konkretno nekog spoja biologije i hemije, pošto me to najviše interesuje, a nemam neki konkretan plan, tako da vidjet ćemo kako vreme donese. Snađit ćeš se, sigurni smo. Nadam se, hvala. Kako je gimnazija uticala na tebe i na tvoj razvoj? Pa, u pozitivnom smislu jako puno. Najviše uticala to da moja nesigurnost najviše da tu prebrodim, da sazrim nekako i da postanem bolji čovjek, mogu tako reći. Što se tiče anegdota, da li se sećaš neke? Pa, bilo je puno anegdota, tako da ne znam da li bih mogla da izdvojim baš neku koja je bilo onako posebno smešna, zašto stvarno za 4 godine se svašta izdešava, tako da ne pada mi trenutno ništa specifično na pamet. U suštini, čemu su nas profesori najviše naučili? Pa ono što su nas profesori najviše naučili jeste da budemo dobri ljudi, ali isto tako i ono što će nam kasnije koristiti u daljem školovanju jeste da naučimo kako da učimo i da je nekad bitnije znanje koje nam ostaje nego sama ocena, zato što je ocena samo ono što će nam ostati na papiru, a znanje ono što nam ostaje za ceo život. Kako vidiš sebe za 10 godina? Pa, sebe za 10 godina vidim kao diplomiranog politikologa, možda na master studijama, i da ću da se bavim nekim radom sa mladima u omladinskim organizacijama. Po čemu ćeš pamtiti gimnaziju Svetozara Markovića? Pa, prvenstveno po mom razredu, po nas je mali razred, ali smo nekako svi drugačiji karakteri, uspeli smo da, kako bih ja rekla, kombinujemo te karaktere i nekako stvorimo jednu zdravu atmosferu za neki rad. Osim toga, pamtit ću i nekolicine profesora koji su nam, osim znanja, koje su morali da nam prenesu, preneli neka važna životna znanja. Kako vidiš sebe za 10 godina? Pa, sebe za 10 godina vidim kao advokata, vidjet ćemo ime još vremena. To je neki sadašnji plan, šta će to do kraja biti, vidjet ćemo. Koji su ti planovi za budućnost? Pa, nisam još uvijek sigurna. Verujem da ću upisati medicinu u Novom Sadu i želela bih sebe za nekih tako 10 godina da vidim neku laboratoriju, možda van Srbije, možda u Srbiji, to još nisam odlučila. Nadam se da ću raditi ono što volim i da ću biti zadovoljna svojim životom. A koje ti onako najupečatljivije iskustvo iz gimnazije za ove 4 godine?
Da li su to možda neke ekskurzije ili doživlje iz škole baš? Pa maturska ekskurzija je bila jako lijepa i ekskurzija u trećem razredu. Sve ekskurzije su bile jako lijepe, ali ne mogu da smanjim značaj samo jednom običnom danu u školi kada smo svi na času, kada se družimo, kada se smejemo. Tako da, to mi isto toliko znači kao jedan prag. Za matursko večer, kako si se tada provela? Matursko večer mi je bilo iskreno jedno od najlepših večera u životu. Bilo mi je baš drago što svi igramo, što smo svi veseli i što smo zadnji put nekako svi zajedno srećni. I koji su ti neki planovi za budućnost? Plan mi je da upišem farmaciju u Novom Sadu. Šta planiraš da upišeš i da li si nervozna oko toga? Naravno sam nervozna i dalje nisam potpuno sigurna šta želim da upišem. Sad se razmišljam između medicine i stomatologije, koje su poprilično slične, što je zapravo i problem. Ali mislim da će se jednom trenutku odlučiti, vjerojatno kad budem pod stresom, da baš moram da odlučim. Ali ovaj period je svakako zanimljiv, zato što je dobra priprema za ono što nas čeka kasnije. I mislim da je dobro došlo svima nama da se malo uključimo u taj neki novi način učenja i pripremu za ono što će doći. Za matursko večer ste svi imali priliku i da malo plešete sa profesorima. Da. Kako si se provela tada? A bilo mi je super zato što smo prvi put profesore vidjeli toliko opuštene i što su svi plesali s nama. Bili su i oni opušteni, vidjeli smo ih malo u drugačijem izdanju, a i bilo mi jako drago jer smo svi bili zajedno kao generacija i to mi je baš bilo super. I kada razmišljaš o budućnosti, kako vidiš sebe za nekih, na primjer, 10 godina? Sebe vidim kao završenog i diplomiranog ekonomistu agrobiznisa. Želim da se bavim poljoprivredom i to je nešto što me ispunjava. Kako bi opisao svoj razred? Pa evo, prvo bi ovu priliku iskoristio da ih pozdravim sve i da pozdravim moju razrednu, Tanju Mjatov, koja mi je mnogo pomogla. I ne samo meni, već i cijelom odeljenju. I svoj razred nekako pamtim po lepim trenucima iz školskih klupa i volio bih da ostanem s njima u kontaktu i posle ove srednje škole, što će naravno biti teško jer svi idemo u neki drugi grad. A za matursko veče, kako ste se proveli? Pa matursko veče mi je jako će mi ostati jako dobro sećanju. Bilo mi jako drago da vidim sve svoje drugare i profesore vesele. Također bilo mi je nekako i čudno da nas vidimo onako elegantno obučene i to će mi ostati jako dobro sećanje. Sada je ostao još upis, šta planiraš da upišeš? Francuski na Novom Sadu, na Filozofskom fakultetu, da. Super, srećno. Hvala. Kako vidiš sebe za 10 godina? Nadam se da ću za 10 godina završiti fakultet, čak i pre 10 godina. Ali nadam se da ću biti zaposlena i tako. Čime bi voljela da se baviš? Voljela bih da budem lekar. Ali vidjet ćemo. Vidjet ćemo, srećno. Hvala. A što se tiče razreda, da li bi tu nešto promenio i kako si zadovoljan njima? Mojim razredom sam zadovoljan. Mi smo generalno mali odjel i dosta smo, to nas čini nekako sjedinjenim jedni s drugima, dobro se poznajemo i mislim da smo dosta dobro funkcionisali u protekle 4 godine. Kako si se provela za matursko večer? Kad se nam sipa na njoj ule sura kosta, mindenképpen fontos az, hogy az emberek együtt megünnepeljék ezt az utolsó búcsúzkodásukat, hogyha lehet így fogalmaznom. Uh-huh. Köszönöm szépen. Valóban megvan. Kako zamišljaš život nakon gimnazije ili kako vidiš sebe za nekih, recimo, 10 godina? Teško je reći, ali volela bih da budem u nauci, da se bavim nekim naučnim radom. Planiram da studiram u Beogradu. Da nastavim da se bavim naukom, specifičnom biologijom, pošto me to zanima. Pa ne znam, valjda negde u svijetu, negde dalje od Srbije, na nekom univerzitetu, možda u nekoj laboratoriji, na nekom, ne znam, priznatom faksu. To je lepo. Hvala ti. Nema na čemu. U protekle 4 godine nijedna priredba, književno veče, bilo kakva manifestacija u svečanoj sali nije se mogla zamisliti bez aktivnog učešća i savjeta naših sada već svršenih maturanata. Uživali smo u njihovim nastupima i izvođenjima. Na kraju ona koja je najviše u svemu učestvovala, Maja Milović, zasvirala je klavirsku obradu pesme Summertime od Georgea Gershwina. Dragi sada već bivši, a zauvek sadašnji gimnazijalci, srećno!
Thank you.